Tako je, Živana, predsednik Srbije Aleksandar Vučić je rekao nisam naišao na razumevanje međunarodne zajednice. Ministarka, na kakvo razumevanje se očekivalo? Važnije od toga jeste što je predsednik Vučić ovom, da kažem, intenzivnom aktivnošću pokazao jednu odgovornu državničku rešenost da, dakle, na svim relevantnim mestima, svim forumima, sa svima koji su zaista uključeni u, na kraju krajeva, proces na ovaj ili onaj način, predstavi pozicije Srbije i mislim da je to ono što je jako važno i što će se vrednovati i u budućnosti. Iako možda nije naišao na razumevanje ili možda fleksibilniji pristup ako smo ga očekivali, to ne znači da Srbija nema svoje vrlo validne argumente i da to ne znači da se glas ne čuje, dakle, Srbije. Dakle, da vas pitam, ako oni kažu dajte nam da uđemo u međunarodne organizacije, a vi ćete 2025. godine ući u Evropsku uniju. Jel to vredi da mi prihvatimo nešto što je za 7 godina? Znate šta, ja uopšte prvo ne rezonujem na osnovu naslova u novinama, već na osnovu činjenica i na osnovu onoga što znam i između ostalog i kao ministar za evropske integracije, kakva je atmosfera i u delu međunarodne zajednice. Aha, i sa druge strane. Pa zato šta, naravno da oni koji su priznali nezavisno Kosovo će nastojati da guraju agendu da projekat ne bi propao. I to je sasvim razumljivo, mislim, to je real politika. Sa druge strane, činjenica da 5 država Evropske unije nije priznalo nezavisno Kosovo, činjenica je da još jedan deo sveta ima drugačije stavove u pogledu toga, na kraju činjenica je da je multilateralizam kao koncept u svetu dao i manjim državama priliku da na osnovu i međunarodnog prava i dokumenata, dakle, na kraju krajeva kao što i mi sad imamo priliku, promovišemo našu agendu interesa. Ja vas molim, samo da objasnimo. Pogledajte, Briselski sporazum je međunarodno pravno obavezujući dokument. Iako smo mi navikli da govorimo o pravno obavezujućem dokumentu samo kao ishodu dijaloga Beograda i Prištine i upravo to, dali ste dobar zaključak. Iako je Briselski sporazum međunarodno pravno obavezujući dokument, jedna od strana u pregovorima, dakle, Priština nije ispunila ništa od svojih obaveza vezano za zajednicu srpskih opština. Između ostalog, taj sporazum je, da podsjetim, potpisan i od strane visoke predstavnice za spoljnu i bezbednostnu politiku u to vreme, gospođe Ashton, samim tim i garant sprovođenja sporazuma. Šta sutra očekujete u Briselu? Ja očekujem pre svega da se dogovori da li postoji politička volja sa druge strane, dakle, Prištine, da sprovede deo svojih obaveza, kao što je, pa upravo zato to mora da bude ponovo, to upravo mora da bude ponovo tema. Dakle, to je prva stvar. Drugo, znate, da bi se došlo do pravno obavezujućeg sporazuma, prvo moraju da se ispune aranžmani koji su do sada postignuti u okviru Briselskog sporazuma i dakle u okviru političkog dijaloga i tehničkog dijaloga. Prema tome, dođe će na red i pitanja koja do sada nisu bila na dnevnom redu. To su imovina, nestali, zaštita kulturnog nasleđa, ljudskih prava. Sve su to teme koje su takođe deo briselskog sporazuma. Pitam, jedna od tema je rekonstrukcija vlade. Ono što mene zanima jeste zašto vlada ne funkcioniše kao tim? Pa ja ne znam ako je to vaš utisak. Zaista, premijerka kaže da. Kažem, ako je to vaš utisak, jedno je da li me pitate da li je to vaš utisak i da li mislite da vlada ne funkcioniše kao tim, a to što kaže premijerka, ja smatram da je legitimno sa stanovišta premijera da ona ima neka druga možda očekivanja u odnosu na neke resore. To je sasvim legitimno. I ja očekujem da to pitanje pokrene sa predsednikom Vučićem kao predsednikom Srpske napredne stranke. Znate, tu postoje procedure. Onda se to iznese na sednicu predsedništva Srpske napredne stranke. Pa čekajte, znate šta, ja kao ministar za evropske integracije sarađujem sa svima po prirodi stvari, jer deo procesa je usklađivanje u svim oblastima. I znam vrlo dobro i gde su neki problemi koji nisu samo zbog pojedinačnog ministra ili personalnog rešenja, nego prosto u pregovorima imate različite vrste poteškoće da nešto sprovedete. Ministar odbrane kaže da treba ispitati... Ali vi me prekidate i ne date mi da dovršim misao. Ali nećemo tako. Znači, prema tome, ja smatram da kada bude iznad predlog na predsjedništvo stranke, onda se predsjedništvo stranke o tome izjašnjava, dogovara sa predsjednikom. Znate, demokratija, pluralizam i unutarpartijska demokratija, na kojim je zasnovana savremena demokratija svuda u Evropi, nalaže određene procedure. I te procedure će se... Se osjećate prijatno kada ministar odbrane kaže da treba preispitati rejting određenih ministara i njihov rad?
Jel se osjećate vi kao jedan od ministara? Ne, ne, da vam kažem nešto. Ja smatram da svaki od ministara samim činom što je prihvatio odgovornu i važnu funkciju nije, dakle, deo nekog, kako da kažem, nije deo, da ne uvredim nikoga, ali mesne zajednice. Nego je to Vlada Republike Srbije. Svi imamo svoje stavove, svoje ovlašćenja, svoje odgovornosti i u skladu sa odgovornostima koje imamo, smatram da je potpuno razumno da imamo i svoje stavove i svoje mišljenje. Ne vređa me zaista ničiji stav ukoliko ne remeti neku koncepciju timskog rada. Ne mogu rekonstruisati vladu po vama. Biste vi nešto menjali među ljudima? Pa to me pitajte kad budem u nekoj drugoj poziciji, a sada stvarno kao ministar u vladi mislim da je neumesno da komentarišem, ali reći ću tamo gde bude trebalo svakako svoje mišljenje. Hvala. Dakle, nismo uspeli da čujemo da li ministarka Jadranka Joksimović smatra treba rekonstruisati vladu ili ne, ali svakako o tome ćemo više informacije imati narednih dana i verovatno po povratku predsednika Srbije u zemlju.